Привет, ребята, с вами Дэвид. Добро дошли в мой новый клуб. И здесь прямо Roblox паркур. Смотри, учи Йоана. Да, игра. А кто не знает, такой Йоана. Он играл со мной в Майнкрафт. Так, не забывайте это видео с Майнкрафтом. Обязательно его погляйте. Imate na mom YouTube kanalu, ne znam, malo sam stav. I inače idem sada na telefonu, ali nema veze, naravno idem ćemo i na kompu, jako bi to lakše za snimati i lakše za igrati. What? Zato odletao sam. A to će malo bliže, ovdje ne čuje se ništa. Da govorim. E, vidim da tamo. Ok, vidimo se ljudi kada ja prijeđem ovo. Ok, vidimo se, prešao sam ako vam šuškam. Stvarno, izvinite jer... Imam malo problem sa tim. Ovdje kod trambolina, malo peče s tom trambolinom, koristio ti se kuk, a nekad i neće. Trambolin. Šuškam šta ću, jer to mi sada ne čujete štecanje tam. Znači izvinite što šuškam, znači zažem sam nešto za snimanjem i zato mi šuška jer sam to ne bolje snimila. Ne, ne, da popriču ja to za snimanje, znači uvratimo i model mystery. I sve ovo ćemo još igrati i nove update-ove i sve. Bože, da ćemo dijete nove igre u Robloxu, zašto je nekoliko dana nova igra, ja nje nisam snimao. Ali sam je igrao, znači ono nisam tu neki probrate. Jer bukvalno dobra igrica, znao sam jedan kod. Jako bilo loše. Ako znate kodove, tu ako igrate Roblox naravno, napišite mi dole u komentarima kod i ja ću ga naravno pozdravno pokazati taj kod i reći ću kome pošao taj kod naravno. Jako lepo kad je poslovnicu i bio mi još žao što barem jedan kod koji daje 500 dolara
Ako nema veze da je tekst, nema veze bilo koji, samo da dam i malo više kodova ako igrate Roblox, naravno. Ovo mi je teže na telefonu. Da igramo par kugova. I ako idete Roblox obavezno zaklikajte Master Pro 13466. Jesi mogu za imena na veze. Mogu da i promijenim, da se znam kako se mene i imena, da. Što sam vam pomijenim sve ime, ako vidite neku liku kako se zove, ja ću ja vidite moj skin, to što neću mi neći skin ovdje. Sviđam se još neko ovdje, ovdje kajice, što sam se postavljate. Znači kad vidite ovakav skin, znači da sam ja, a mi ime, neka vam si nešto troje, tako ovdje. Aha, ovo nešto je dobro s tim imenom, isto jako se to... Znači, mislite mi je stvarno da ja propam. E, ovo, evo ga, pa mislim da je propam. Znači, bakter. Znači, bakter. Joj, pluda je ovo. Jaj, baš sam zavljala neki na telefonu, ovo mi je jako zvezdnica, znači ako mi bi znali prvo, znači ne znam če da sam neko pro ovim zicama, bukvalno ko zvezda. Da, pa ostane mi neko, uko mi se, ej da, uvijek se da ne sam neki pro. Uvijek, na ovakvu kapu, ja sam baš dobra na tu. Uvijek se da ne sam neki pro. Uvijek sam čekat ovu pređu. Ok, ljudi. Evo nas. Nas je dobro klik na sestu. Sa ovu sestu. Na sestu. Ovo klipa nam se želi, odmah da se želite obavezno klikajte like, subscribe i pritisnite obavezno ono zvonce pored subscribe da bi vam izlazile notifikacije kada ja snimam sljedeći klip.